Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo punjeno pileće belo meso iz rerne. Idemo! Ovdje imam 2 pileća filea i prvo što ćemo raditi, preseći ćemo ih na pola, ali nećemo ih preseći do kraja. Sad ću vam pokazati kako ćemo to uraditi. Evo ovako. I sad ćemo tako i drugi file uraditi. Kada smo ovako odradili pileći file, sljedeće što ćemo uraditi, stavit ćemo jedan list ove plastične folije preko, preseći i ostaviti i sada ću izlupati sa tučkom, čisto malo da istanjim ovaj pileći file. Evo kada smo ovako izlupali piletinu, da možemo lakše sa njom da radimo, sada ćemo izlupati i druge pileće grudi. Sad kad smo ovako izlupali piletinu, sad ćemo napraviti premaz. Prvo ćemo uzeti i sipati 2 supene kašike ulja. Onda ćemo dodati 1 kafenu kašičicu senfa. I sipat ćemo 2 supene kašike paprike. I to ćemo sad sve zajedno sjediniti i dobro izmešati. Evo kad smo napravili premaz, sad ćemo iseći pola paradajza koji smo oprali i njega ćemo ovako iseći na kriškice. I sada ćemo krenuti da premazujemo pileće grudi i da ih filujemo. Ovako stavimo na dasku, uzmemo 1 kašiku premaza, sipamo, premažemo. Gledajte i da vam ostane, jer ćemo premazati posle i odozgo, kada trebamo da stavimo da se peče, premazat ćemo piletinu. Sad unutra ređemo paradajz i stavimo rendanog kačkavalja. Preklopimo i stavimo u vatrostalnu činiju. Tako ćemo odraditi i ovo drugo parče piletine. Evo ovako pripremljenu piletinu, sad ćemo odozgo posoliti. Rernu uključite na 200 stepeni da se greje, da se dobro ugreje, stavite malo bibera i sada odozgo ostatka ovog premaza što nam je ostalo. I sad ćemo premazati piletinu sa svih strana i nositi u rernu da se peče 35 minuta. Evo, naše jelo je gotovo, sad ćemo sačekati malo da se prohladi pa ćemo ga poslužiti. Evo, naš današnji ručak smo servirali, sada ćemo preseći. Piletina fantastično miriše, a verujte da je prelepog ukusa. Pripremljena na ovakav način je veoma sočna i ukusna, sa ovim sosom što smo radili i sa unutra sa punjenjem.